Da, dobroveče poštovani gledalci i dobrodošli na kanal televizije Vranjska Plus. Pratite emisiju koja će se baviti svinjskom kugom, ali ne samo svinjskom običnom ili klasičnom kugom, već afričkom svinjskom kugom. Moj sagovornik odgovorit će na ovo su zapravo neka od pitanja za njega. On se zove Daniel Marković, inače je doktor veterinarske medicine u Vranju. A gde se trenutno nalazimo, reći će nam on sam. Dobroveče, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Evo, nalazimo se na imanju, školskom imanju Srednje poljoprivredno veterinarske škole Stevan Sinđelić. Ovde dečice dolaze da obavljaju svoju praksu, imaju šta da vide, počeo od krava i telića, zatim kokošaka i svinja, a imamo i ovčice. Tako da i manje raspolaže dovoljnim brojem i za obuku dečice, novih veterinara. Koliko smatrate da deca mogu da nauče puno toga o samoj struci? Odnosno, koliko im ova farma može biti dobar primjer za neko buduće školovanje? Jasno. Pa vidite, Srednje poljoprivredno veterinarska škola ima odličan kadar za edukaciju novih veterinara i samim tim i poljoprivrednika i prehrambene industrije. Što se tiče same veterine, smatram da imaju izuzetno dobre profesore, edukatore koji su potkovani dobro znanjem, a i ovde kada dođu imaju mogućnost da provežbaju na životinjama sa imanja, znači počeo od same preventive na kravama ili telićima, pa preventive kod ovčica i naravno svinja. Znači imaju mogućnost da dobro savladaju te osnovne potrebe koje treba da zna sam veterinarski tehničar, a za dalje treba i dalje da se školi, zar ne? Kad smo već kod svinja, znate zašto je razlog što smo ovde. Malo čas smo obišli obore. Obore, tako je. Ja sam u prethodnoj emisiji rekao kočine. Nema veze. To se podrazumeva narodski, tako je. Dobro, i po vama, kakvi su uslovi? Ovde su uslovi stvarno na zavidnom nivou. Koliko može da se iz priloženog videti da je stvarno higijena na nivou. Zatim i dezinfekciona sredstva rade stalno. Znači, stvarno ljudi održavaju farmu svoju na vrhunskom nivou. I vidi se, prosto se vidi da su oni veseli i živahni. I spremni... Slažete sa mnom da je preventiva jedini spas u borbi protiv svinjske kuge? Protiv klasične svinjske kuge, tako je. Zato što tu imamo čime da se borimo, a to je vakcinacija. Sprovodi se u odgovarajućim terminima i naravno dezinfekcija dezinfekcionim sredstvima. Što se tiče afričke kuge, nažalost nemamo vakcinu. I nemamo čime da se borimo, sem da se spasimo da ne uđe zaraza na našoj teritoriji i na našem Pčinjskom okrugu, odnosno našoj Srbiji. Što se tiče... Bilo je primjera afričke svinjske kuge u Mladenovcu. Tako je, negde početkom avgusta mislim da je problem bio u 4 farme na teritoriji Mladenovca. Uspešno je država rešila taj problem, nažalost rađena je stamping out metoda. Nažalost, ali to je jedin način da se izvrši eradikacija te bolesti. Jer to spada u egzotičnu bolest virusnog karaktera, gde je virus izuzetno otporan i samim tim jako i opasan. Da li je virus opasan za čoveka, za ljude? Da li se prenosi sa životinja na ljude? Virus, odnosno, afrička kuga svinja nije zoonoza, znači nema bojazni po zdravlje ljudi, ali bojaznost prema drugim životinjama, odnosno drugim svinjama svakako postoji, zbog toga se i primenjuje eradikacija stamping out metodom, odnosno, nažalost, eutanazijom životinja. Dobro, i kad do toga dođe, kakav je postupak za one koji ne znaju? Za ne da je Bože opet, i to je jedna vrsta preventive, da se bolest ne bi dalje širila. Pa vidite ovako, kada se to pojavilo, ljudi su jako bili zainteresovani i dolaze često kod nas u stanici, u veterinarskoj stanici u Vranju, da se informišu. Upravo iz bojaznosti da ne dođe do te bolesti. Mi ih edukujemo. Znači, prosto im ispričamo lekciju iz škole kako da prepoznaju prvi simptomi kod svinja, a to je da... Pričat ćemo o simptomima. Sada mi kažete, ok, desio se slučaj. Dobro. U redu je, potvrđeno sa vaše strane. Šta bi... Mi dalje obaveštavamo nadležne službe koji dolaze... Šta bi bio sledeći korak? Pa onda oni nama javljaju, a mi dalje javljamo na ljudi, to je službe koji su iznad nas, da dolaze da uzurkuju ili nose cele leševe i onda se vrše analize. Iako jeste afrička kuga, onda se radi eradikacija, odnosno eutanazija.
Dobro, to ostaje stočarima da oni sami kasnije urade i zakopaju leš? Ne, to samo stručne službe rade, nikako stočari, jer to je ipak egzotična bolest gde se primenjuju sve mere zaštite, mora tako. Dobro, gde se mogu prijaviti slučajevi? Pa slučajevi se prijavljaju nadležnoj veterinarskoj stanici, to je kod nas u veterinarskoj stanici Vranje. Čim se pojavi prva sumnja, onda mora čovjek reaguje tako što će da prijavi. Hajmo, napravili ste uvod kad smo već kod simptoma. Koji su prvi simptomi i kako onda kasnije napreduje bolest? Pa vidite... Kako se virus razvija? Jasno. Pa što se tiče same bolesti, znači rekao sam da je to virusna bolest, izuzetno kontagiozna, širi se lako od svinje do svinje. Bolesna svinja izlučuje virus u spoljašnju sredinu putem svojih sekreta i eskreta, kontaminira zemljište, vodu, hranu. Infekcija nastaje oralno-nazalno, tačnije, pre svega oralno, znači putem kontaminirane hrane i vode. Kako napređuje? Posle kratkotrajne inkubacije bolesti, koje je negde od 2 do 7 dana, maksimum je 14 dana, nastaje vidljiva klinička slika. Šta vidimo? Životinja je stanje groznice, znači izuzetno visoka temperatura, 41 do 42 stepena Celzijusa, životinja je nezainteresovana za okolinu, prestaje da jede, prestaje da pije vodu, afonija se javlja, zatim otežano kretanje, a zatim pozicioniranje u objektima, u nekim uglovima gde su tamni, neodazivanje prilikom kada uđe čovek u oboru, ona ne reaguje na njega. Javljaju se i promene na koži, pre svega javlja se hiperemija, zatim i cijenoza, pa čak i krvarenja po koži i to distalnim delovima tela, nogu, njuška, rep, uši. Tako da to su neki simptomi koji su karakteristični za afričku kugu svinja. Ako pričamo o načinu unošenja zaraze u državu... To se teo kasnije, da li postoji vakcina? Vakcina ne. Ne. Protiv afričke kuge ne postoji i borba jedina jeste eradikacija bolesti, odnosno eutanazija životinja. Dobro, hajmo u nastavku, krenuli ste da pričamo o načinima prenošenja. Prenošenja, da. Način prenošenja, najveći problem predstavljaju, kao što sam rekao, otporan, jako otporan virus, to mora da se vrati na to, zato što on na temperaturi od 60 stepeni potrebno da ga kuvamo 20 minuta. Šta to znači? To znači da on može jako lepo da oblitava par meseci u šunkama, suhom mesu, znači tim suhomesnatim proizvodima, zatim u svinskim iznutricama čak do 6 meseci, a u zemljištu do 8 meseci. Kad kažem zemljište, zašto spominjem zemljište? Jako bitan faktor, zato što transportna sredstva koja idu iz države u državu, koliko naiđu na kontaminirano područje, mogu u svojim točkovima da unesu zarazu u našu državu. To je jedna od stvari. Druga stvar, treba spomenuti svakako i divlje svinje. Tu je bila problematika da li da, da li ne, ali tačno je da divlje svinje prenose i to evropske rase divljih svinja. Samim tim tu ulogu imaju i lovci, znači kontaktom sa divljim svinjama koje su zaražene mogu i oni da unesu zarazu u svoje dvorište ili dvorište komšija, odnosno da ima svinja, putem svoje odeće i obuće. Divlje svinje su problem veliki zato što one prelazi iz države u državu bez pasoša, zar ne? Tako da u kontinuitetu mogu da idu i da nose zarazu sa sobom iz zemlje u zemlju, iz regiona u region. To je što već kod regiona, kako se, šta država Srbija čini, ako znate, po tom pitanju, ne bi li se zaštitili, imamo slučajeve u Rumuniji, ne znam gde beše još u okruženju. Ovako, znate šta, svuda ima afričke kuge svinja okolo Srbije, sem u Srbiju, što je dobro za nas. Sad, da li će da dođe do zaraze ili neće, to ne znamo, zaista, zato što prati se situacija. Mi kao veterinari obilazimo svakodnevno seoska gazdinstva gde ima svinja, vršimo taj monitoring, pratimo i edukujemo ljude i na terenu da prijave svaku sumnju na tu bolest. Tako se i borimo, iskreno. Jer savjetujete ovde farmerima, pošto su mi rekli da ste vi najodgovorniji za ovu farmu, ili jedan od odgovornih? Jedan od odgovornih. Recimo, konkretno obratio sam pažnju da jedan od farmera ima specifičnu obuću. Da, da, da. Da tu obuću koristi samo... Samo za objekte gde boravi. Mislim da zna to. Tako je, tako. Da, to su edukovani svaka čast. Drže se to. Neće ide u lov sa... Neće, sigurno, tako. Obuća. Tako je, tako. Znači, to je jedna od mera prevencije. Pa da. Vrlo bitna stvar da se koristi određena obuća za određenu objekat, odnosno farmu. Dobro. Šta bi još mogli da izvedete kao
nešto što spada u osnovne ili u osnovnu meru prevencije? Pa što se tiče afričke, odnosno svinjske kuge, to je svakako obeležavanje svinje i vakcinacija iz nekoliko razloga. Vakcinacijom vršimo eradikaciju, ne dozvoljavamo da virus uđe u zemlju, da dođe do bolesti. A još jedna stvar zašto je bitna vakcinacija od klasične kuge svinja jeste upravo radi brze dijagnostike afričke kuge. Jer kada zaštitimo mi domaću svinju od klasične kuge, znači nemamo potencijala da nastane klasična kuga, a vama ako nastane već problem sa svinjama, imamo već na umu da je najverovatnije problem afrička kuga. Eto, to su ta dva, mogu da kažem slobodno, vrlo bitna razloga. Da, tako. Dobro. A kada govorimo o ishrani? Što se tiče ishrane, treba se pridržavati, znači, gotovih smeša, izbjegavati i maksimalno izbjegavati, znači, pomije što ljudi često koriste. Ako već mora da koristi pomije, onda je svakako neophodno da se one prokuvaju. Ako se sjećamo početka moje priče, da je virus otporan, da mora da se kuva na 60 stepeni 20 minuta. Eto, to je ta priča. Znači, kad to kažete, mislite da u pomijama... Uvek postoji mogućnost. Prerazjevina. Tako. Znači, time što mogu, pošto su svinje svašta jedi, znate, svašta nešto mogu da pojedu i da im ne bude ništa, ali ako slučajno dođu u kontakt sa pomijama koje sadrže virus, onda nastaje problem. Zbog toga, obavezno, ako je nužno zlo da se koriste pomije, obavezno prokuvati. Dobro, koja to hemijska sredstva mogu da pomognu? Aha, kao preventiva. Pa virus najslabije prema natrium hidroksidu, da, to je dvoprocentnom rastvoru. To se koristi kao dezinfekcijno sredstvo i dezbarijere se prave od njih na granicama, u štalama, ispre štala. Znači, to je sve za ne daj Bože ukoliko dođe do toga. To je jedan od najboljih sredstava. Sad iz ovog ugla, koliko mislite da ljudi znaju o ovom virusu i koliko smatrate da su edukovani? Pa, znate šta, pošto opasnost postoji, ljudi se interesuju i vidim da već prihvataju tu novu priču, novu bolest, egzotičnu bolest, kao opasnost koja vreba i pitanje časa da li će da nastane ili neće. Tako da informišu se i baš mi je drago što tako i dođu do stanice ili na terenu kad mi odemo da vršimo kontrolu. Stvarno uvek ima bar nekoliko pitanja vezano za afričku kugu svinja. Za klasičnu kugu svinja već su oni, da kažem, naviknuti, tako da i ne plaše se jer postoji vakcina za ovo. Čuli su... Rekli, vakcina obavezna? Kod klasične kuge, tako. A zakonska regulativa, tako. I treba je da poštuju. I poštuju ljudi, zaista poštuju. Znači, u 99% ljudi ispoštuju. Ima tako 1% uvek problematičnih, ali dobro. To je život. A kada govorimo o svinjama, kakav je kvalitet mesa i koliko se stočari pridržavaju svega onoga što vi savjetujete u toku godine? Pa generalno da, zato što su primetili ljudi kada se na vreme edukuju, kada se posavetujemo, eto tako, kada dođemo na imanju, ljudi se pridržavaju zato što vide da imaju dobar odaziv i imaju zdravu životinju i na kraju zdravo meso. Zaista. I zbog sebe, i zbog kupaca. Pa naravno, svakako. Kada dođe do klanja, odnosno svinjokolje je krenulo već? Ili će krenuti? Pa krenuje. Krenuje polako ali sigurno. Tu treba obratiti pažnju na trihinelozu. To je jedna parazitska bolest, gde je uzročnik trihinela spiralis. To je parazit koji parazitira u poprečno-pruglastoj muskulaturi. Naime, o čemu se radi, da, oblitava kod mesojeda i svaštojeda, u toj grupi mi pripadamo, nažalost. Tako da, ako konzumiramo zaraženo meso, lako se možemo inficirati. Šta se dešava? U trenutku kada pojedemo parče zaraženog mesa, trihinela koja se u mišićnim vlaknima nalazi u svojoj kapsuli, čauri, koja je posjećena limun, biva oslobođena svoje čaure kada dođe u procesu vrenja, to je varenja pod dejstvom želudačne kiseline i želudačnih enzima. Kada se ona oslobodi, ta larvica dolazi u creva, zatim polno sazreva i dolazi do razmnožavanja, a zatim
i do migracije larvica prema svojim target mestima, a to jesu poprečno burugasti mišići. I to su uglavnom mišići koji najviše rade u toku života, jer su najbogatiji kiselnikom, tako to je prvo mesto gde oni napadaju. A to su žvakaći mišići, interkostalni mišići, odnosno međurebarni mišići, mišići oka takođe. Što se tiče simptoma kod ljudi koji se zaraze, u velikom su problemu ljudi. Zašto? Zato što kreće sa visokom temperaturom, jakom glavoboljom, jakim bolovima u mišićima, zatim dolazi do otoka lica, bol u očima. Takođe su propratni simptomi digestivnog trakta, počeo od mučnine, povraćanja i boga mi profuzne dijareje. Nažalost, teška klinička slika, baš je ovaj, teška bolest. Najbolje da svi kod ljudi da se ne lečimo na svoju ruku i da slušamo savete veterinara. I zato apelujem ljudima da kada urade već svinjokolj, da pregledaju obavezno meso pre svake bilo kakve konzumacije tog istog mesa. Jer zaista pregled nije skup, jako je jeftin, a život je najvažnija, mislim. Koliko vam treba vremenski da ustanovite da li je meso zaraženo? Što se tiče domaćih, da razumem vas, što se tiče trihineloze, kod domaćih svinja radi se metoda digestije i metoda kompresije. Metoda kompresije je jako brza metoda, znači traje otprilike pola sata dok se napravi preparat i dok se pogleda pod mikroskop, dok digestije traje već dosta duže. Uglavnom domaće svinje se rade na ploči, odnosno metoda kompresije se primenjuje i to je znači zaista brza metoda. Kako su pouzdane metode, jedna tako, i druga? Tako, pouzdane su jedna i druga. Zašto sam spomenuo veštačku digestiju? Radi se kada postoji sumnja, kada nismo sigurni na ploči. Onda obavezno radimo i digestiju, a divlja svinja kada se radi, obavezno se radi na digestiji, zato što je struktura mesa drugačija i zakonom je naloženo da se radi isključivo digestija, ne kompresija. Još jednom za sam kraj, vratimo se svinjskoj, afričkoj. Afričkoj, ja. Bilo je slučajeva, rekao smo na početku razgovora, ali nema epidemije. Hvala Bogu da nema, da ljudi su uspešno... I vaš savjet još jednom za sam kraj svima, onima koji uzgajaju svinje. Da rade redovnu vakcinaciju protiv klasične kuge i da se ne plaše od afričku. Bićemo tu uvek za njih. Eto tako. I dalje smo na farmi Stevan Sinđelić, ovde sa mnom radnik pomenute farme, a vi ste? Miloš Trajković. Miloš, koliko ste dugo ovde na farmi? Evo, sad skoro 7 godina. I kakva su ti iskustva, jel voliš ovaj posao? Da. Sjajne iskustva. I se baviš i poljoprivrednom privatno? Da. Dobro, a uzgojem svinje, na primjer, ili imate stoku? Da. Koji su? Pa isto, ovde držimo isto. Svinja. Dobro, a kada govorimo, čuo si za svinjsku kugu? Jeste, upućen. I za ovu afričku, ali tako? Da. Dobro, a kaži mi, vakcinišeš svoje svinje? Da, redovno. Dobro, a koje mere ovde preduzmaš ti i tvoje kolege kada govorimo o uslovima? Pa mi se pridržavamo se veterinarska stanica što nalaže, znači dezinfekcija, barijere, oprema, znači koja se koristi na farmi, oprema ne izlazi van farme. Znači, te mere najosnovnije, koliko možemo, ali pridržavamo se. Dobro. A koliko puta dnevno, da ste svakodnevno pojedu radite dezinfekciju? Da. Jednom dnevno, svaki dan. Ali to nije opasno po same svinje? Ne. Samo radi se pod svinje. Dobro. Dezinfekcija pod. Zbog toga što je to hemije, pa zato da, mislim ne, da nije opasno? Nije. Dobro, to isto radi si kod kuće? Da. Dobro, kako je saradnja sa veterinarskom stanicom u Vranju? Pa sjajna, imamo međusobno sjajno. Sve što predlože, upotrebljava se. A kaži mi, tvoje kolege, rođaci u selu, mislim? Da. Tako? Koliko oni znaju o svemu ovome o čemu pričamo danas? Pa ja mislim mlađa domaćinstva koji... Upućeni su stariji, slabije, jer ljudi su ipak... Dobro, jasno.
a mlađi upućaju se. Kad im se kaže da prihvataju to, da, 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 ali su malo slabiji oni, a ovi su, ovi mlađi, svi su, da, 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 pridržava se mere. Jel te pitaju? Pa za savjet, da. Čuli smo da, da, ovo je, da, o čemu se radi. Da, da. Pa sad dosta su upućeni preko medije. I dolaze ovde? Da, da. Ove, da. Na farmu. A koliko znaju učenici sam? Jel te, znaju oni da te pitaju? Pa učenici su, ima koji se interesuju, znači, pitaju za savjet, za informaciju. Koliko vas je zaposleno ovde? Ovde na farmi trenutno petoro. Do tvoje kolege? Da, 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 pa normalno svi su upućeni. Naučili su? Da, da. I prate? Da, da. Problematika, teško ove raditi? Pa ko voli, nije teško. Koje su životinje najzahtevnije? Pa kod krave najzahtevnije, krave su najzahtevnije. Pa što? Pa muža, oko mleko je najzahtevnije. Posao. I svoje proizvode, tipa mleko, tako? Da, da, mleko. Prodajete? Da, da. Imamo svoju tamo laktofriz, ide mleko, znači mleko je najzahtevnije što se tiče na farmi. I tu treba da se ovaj... Najviše se posveća, pažnja najviše. Hvala ti puno. Hvala veoma.